Koliko najmislimo? Ama ti sličimo. Tek tako šta nam mislimo. Ja video snimam. Čekaj, ajde, uvoj. Ljubave, ajde. Aj, pušti sedmička. Da. Što, do koljena će vligviš? Probaj da viš kako je vam. Dolgi mi se pantolji ili meni. Ajde, vlegbit, ajde. Ne vlegbiš ti niđa? Drži, čekaj, snimaj go mečka, ja da se sličem, pa ja se ne snimaš na neke to Bogom, ja. Klipče ova? Da, klipče. Samo snimaj. A čo? Nešiš je dobre, Ne je to poladlava? Odi, ti vidiš. A za tebe možda ne, a? A reši ima to. Ajde, čo? Super meče. Banal je to isto. Dobro je Mićo, zastaniva. Kade? Na golemo to dugme. Ova ovdje? Na golemo to. Ova? Da, valjda.